Jedna baka na Banovom brdu mi je kompletno otključila komunikaciju. Ta baka je bila genija za prodaju jaja. Taj sam trik ukrao od nje dok sam živio još na Banovom brdu. Ta baba je prodavala jaja, nije koristila baš sve moje trike, ali ovaj trik je bio genijalan. I ona je najveća jaja, najkrupnija jaja. Nije zvala A klasa, kao što, ili S klasa, kao što se... Šta mi znamo šta je S, šta je A? Znamo da je to veće, manje, ali šta to znači S-A? Niko ne zna odakle te oznake ili tako, sve veličine. A baba je genijalno, najkrupnija jaja je stavljala u posebnu korpu, a umjesto piše S ili super S, ona je samo imala na svom, jednom kartončetu svojom rukom, onako malo nevešto napisano, za decu. I ta jaja su bila najskupljena pijaca i prva su se prodala. Jer mi hoćemo najbolje za svoje dece, ili tako.